Da, verujem da ove nove aktualnosti kao što je pitanje dinara i njegove upotrebe na teritoriji Kosova će sigurno biti najaktuelnija tema, zato što kogod imali određene dogovorene tačke koje se ne sprovode, suviše veliki intenzitet novih događaja eskalatorne prirode koji nameće te stvari kao novu temu. I s tog razloga smatram da bi verovatno dinar bio ono što je aktuelna tema. Naravno, uvek je pitanje koji su dometi sa rezultatima, iz razloga što, prepostavljam, ni kosovska strana nije nešto previše zainteresovan trenutno, pravi bilo kakve ustupke, ako uskoro idu izbori za Evropski parlament, koji će pauzirati rad Evropske unije u jednom vrlo značajnom roku. Pa ne isključuje mogućnost da bi mogli sesti ukoliko Evropska unija uloži jedan deo svog političkog kapitala da se taj sastanak desi do maja. A ja verujem da je moguće se takav sastanak desi na visokom nivou, jer bi i to bilo korisno iz ugla Evropske unije da se pošalje poruka da, uprkos tome što postoje tenzije i neslaganja, da ipak mora da postoji kontinuiran dijalog, i to na najvišem nivou.